Ja mislim ste vi dobre poslednje pozicije za večeras. Ovde moramo naglasim da pravimo izuzetak, zato što će nam se opet predstaviti Kristina Denić i Marko Medlinković, naši polaznici iz druge generacije, iz Pranja Berenda, to je izuzetak. I opet će duet, još mi se nada, izveden Marko Janković i Saša Kovačevića. Znači, malo ste se opustili, to je dobro i dajete stvarno ono što treba. Kristina, super. Glasovi nam se sjajno slažu ovde, Marko i Nadar imaju mnogo bolje energije ovde, tako da jedno veliko bravo za odbor. Pa mi smo bolje originale, ovo je moje skromno mišljenje, ovo je pisao sjajan scen, zaista, a Kristina bi si bolje opevala na svoje pesme, tako da samo se vas da smajte. Da, vi ste samo super i
i Marko je bio sada internet ima mnogo bolje. Znači, definitivno je trebao radio svoje ove, onoj pesmi prvoj, sad je možda već malo to, odmah za večer pa nema više teme. Ove, super, super, mnogo, mnogo tačno je sad i lep ste, isto, najjače. Pa. Nemočki par. Pa. Nemočki par, pa.